Halo. Dobar dan. Halo. Ovde Marko iz agencije Ekonomik. Marko iz agencije... Zovem da proverim, da li ste vi ili neko od vaših ukućana upisali besplatne akcije? Upisali besplatne akcije. Kada? Ne čujem baš najbolje... Kada sam upisao akcije? Ja mislim da nije. Da. Ja mislim da nisam upisivao ovo. Zovem da proverim, da li ste vi ili neko od vaših ukućana upisali besplatne akcije? Pa ja se ne sećam da sam upisivao bilo kakve akcije. Da, dobro. Evo ovako, zanima me da li ste podigli novac od njihove prodaje koji je uplaćen na vaš račun? Nisam. Upisao sam besplatne akcije, ali do danas nisam nikada podigao nikakav novac. Alo? Alo, me čujete? Da, ja me čujem. A od ukućana? Ni od ukućana. Recite mi, jeste li vi podigli novac ili niste? Nisam. Slušajte, ja samo proveravam da li ste podigli novac. Pa jeste li? Nisam podigao novac od nikakvih akcija. E, žao mi je, pošto niste podigli novac, aj novac vam je propao i bit će proslađen u humanitarne svrhe. Propao novac i bit će proslađen u humanitarne svrhe. Jeste li razumeli? Automatski će biti proslađen u humanitarne svrhe. Pa nema problema. Alo, jel me čujete? Čujem vas. Recite mi, jeste li vi podigli novac ili niste? Nisam, gospodine, nisam podigao nikakav novac. Odak, pa nisam, koliko puta treba da vam kažem? E, žao mi je, pošto niste podigli novac, aj novac vam je propao i bit će proslađen u humanitarne svrhe. Bože, sačuvaj, gospodine, koliko puta, ja vam kažem, 30 puta nisam podigao novac besplatnih akcija i nije, ja ne smatam propali novce jer su otišli u humanitarne svrhe i nemojte me više zvati. Jeste li razumeli? Jesam razumeo. Jeste li razumeli? Ostanite me više na miru i vi i novac. Jeste li razumeli? Alo, nemojte me više zvati, ne. Jeste li razumeli? Jesam razumeo, nisam. Jel vi razumete šta vam ja kažem? Jeste li vi podigli novac ili nisam? Pa nisam podigao nikakav novac, čovječe, od akcija, bre, ti vredi govorite. Slušajte, ja samo proveravam da li ste podigli novac. Doviđenja, gospodine, doviđenja. Oj.